Poštovani gledalci, dobrodošli. Prva noć sa doktorom Sandrom Zederom i naravno KCN-om. Već ste se navikli na ovaj termin subota 18 časova. Naravno imate i reprizne termine, gledamo se i u Americi. I odmah na početku emisije da se zahvalim pre svega ljudima iz Amerike koji su nas obasuli komplimentima i poslali mnogo mailova i veoma mi je drago što je emisija tako dobro primljena u Americi. Zahvaljujem se naravno i svima vama koji ste pisali iz Srbije, Hrvatske i gdje se sve KCN gleda. I naravno i večeras ćemo biti na nivou, imat ćemo dosta priloga, imat ćemo nekih i vaših priloga, imat ćemo, kao što sam obećao na početku, intelektualne osobe sa našeg javnog života. Ne estrade, nego iz našeg javnog života. I naravno odmah na početku da se zahvalim Zederu, autosigurnosni sistem Zeder. Vidjet ćete na malim ekranima markicu, dakle 0638108. Zdravko je imao taj njuk da napravi emisiju zajedno sa KCN-om i pokazalo se da su imali pravo. Zahvaljujem se Nameštaju Đorđević koji se brine da nam bude udobno i naravno za moj izgled brine se MK Line, tržni centar Banjica, lokal broj 7. Moj večerašnji gost, jedan od najvećih umova, moram da kažem, na estradnom nebu. Čovjek koji je napisao mnogo hitova, inače je kompozitor. Čovjek koji je ostavio dubok trag na našem estradnom nebu i veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim Milutina Popovića Zahara. Gospodine Zahar, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Prvi put sam ovdje i sa uzbuđenjem očekujem kako će se ovaj razgovor voditi, pošto gledalci uvijek misle da je to nešto spremljeno. Ovoga puta obojica znamo da... Pa nema šta da se sprema, ja sve znam o vama. Vi ćete samo odgovarati na pitanje. Znam da ste jako iskrena osoba, tako da i moto ove emisije da sve bude nekako na nivou od nameštaja pa nadalje, Zedera i svega ostaloga. Evo, pošto se emisija zove Prva noć sa doktorom Sandrom, sećate li se vi neke vaše prve noći? Dobre, loše, nešto vam je ostalo onako zapečaćeno? Ja se sećam prve noći sa devojkama obično. Pa zašto da ne? To su dobre prve noći. Sa Sandrom treba se sećati devojke koje su sa njim bile. Ne, nego one koje sede ovdje sa mnom. Da, ili ove koje sede s tobom. Hoću da kažem da je vrlo jedan intrigantan naslov, a šta će dalje biti vidjet ćemo. Tako je, ko preživi pričat ćemo. Ko preživi pričat ćemo, uglavnom uza zid i čuvaj se. Dobro, znači vi uglavnom pamtite prve noći sa ženama. Koja vam je ostala onako najupečetljivija? Najupečetljivije su mi ostale one gdje sam bio totalno indisponiran. A to se uvijek desilo kad sam jako zaljubljen. I to se dešavalo stalno? I to se dešavalo 2-3 puta dok nisam prevazišao tu bolest kao Đoković, 5. set. Ozbiljno. A stvarno me interesuje da, pošto vi imate malo više godina od mene, da li zaljubljenost negde posle 40 više ne postoji? Ili je to... Ne. Zaljubljenost apsolutno postoji, samo ona poprima sa zrelošću muškarca nekakve druge forme. Čovjek shvata da je ljubav cvet koji se jako lepo širi u druge oblasti koji se daju voleti. A to je umetnost, pa nabrajimo slikarstvo, muzika, balet, pozorište, opera, lepa narodna pesma, lep džez i ostalo. Međutim, uvijek u osnovi postoji jedno jezgro koje se zove žena. Znači sve kreće od žene. Sve kreće od žene. Ili muškarac, pošto je danas jako popularno. Da, ali to nekako pričaju žene, a mi ćemo pričati ovako. Ne, mislim, imaju i muškarci koji pričaju na tu temu o muškarcu. Sad je to u svetu jako rasprostranjeno. Pa dobro, vrlo je vjerojatno da je tako. Kad dođu takvi muškarci, razgovor će teći drugim tokom. Tako je. Napisali ste mnogo pesama. Jeste uvek razmišljali o ženama kad pišete pesme? Uvek su inspiracije bile žene, ja ne znam kako. Vrlo je verovatno da vaš brat je psihijatar, koliko čujem. I da, on je dobar muzičar, ja vas znam sa mnogih festivala. Jednom sam dobio 2 prve nagrade kad ste vi bili pored pozornice, ali ne sa pesmom za koju ste navijali, nego u omladinskoj konkurenciji jednom sam pobedio sa Čobijem za mediteransku najbolju pesmu. Tako da se uvijek vas sećam obojice iz Budve. Eto. I to je bilo lepo vreme moje najuspešnije godine u životu. Jer sam te 1998. godine osvojio prvu nagradu u Budvi, a onda sam otvorio olimpijadu u Moskvi sa mojim klasičnim kompozicijama koje je izvodio ni manje ni više nego Bolšoj teatar sa najvećim orkestrom na svetu.
Pa gde ćeš više? Ništa. To mi je godina koja ima ostalo u sećanju. Zato i sedite ovde večeras. Jer ovde, ja vam kažem, sede najveći umovi našeg estradnog, ne estradnog, nego javnog života. A pošto je ova emisija malo kolažnog tipa, imamo našeg novinara koji radi za nas, Milan Jeftić. Uradio je jedan dobar prilog sa koncerta Cece u Novom Sadu. Dobro. Pre neki mesec, pa da vidimo šta je Milan napravio. Milane, izvoli, pa se vraćamo u studiju. Dakle, bio je ovo prilog našeg novinara Milana Jeftića. Gospodin Zahar sa nama u gostima, Đorđević nam oprema nameštaj, Zeder se brine da budemo osigurani. Ja ću vam dati, pošto je tako romantični, jednu noć u hotelu Zeder, koji je jako dobar. Ali odmah da vas obrade, nije potrebno. Zeder je firma koja je meni pomogla da izvedem premijeru svog mjuzikla u Studiju M u Novom Sadu. Santa Maria della Salute. I to je čovjek koji mi je prvi put u životu video i bez ikakve reči zaista donirao najveću sumu novaca. Bez njega bi taj koncert bio nemoguć. Zdravko je poznat po tome. On je napravio u koprodukciji sa televizijom Kopernikus ovu emisiju, imao je njuha. I tako da evo... Imao je njuha i ja mu čestitam na dobrom njuhu. Nadam se da smo obojica opravdali to. Tako je. Recite vi meni šta trenutno sad radite? Momentalno završio sam bio, pošto u ovom vremenu više čovjek ne može da se bavi muzikom da bi živeo od nje, jer došla su zla vremena. Ljudi su se grupisali u razne, ne tabloidne, ali svakako emitere koje imaju određene restrikcije prema svemu ostalom. Svako ima svoj geto u kome je smestio određeni broj muzičara, oni se vrte, njihove se pesme vrte, njihovi kompozitori su oni koji dobijaju order da naprave pesme. Tako da smo mi ljudi koji smo provereni hitmakeri ostali negde na margini događaja. Tu i tamo neka pametna pevačica dođe i ode sa hitom, naravno, ali to nije dovoljno. Danas pevačima potrebna televizija. Nije dovoljno da pevaš, nije dovoljno da imaš hit, nego je prevashodno slika važna. Vizualizacija pesme, tako je. Zato i moji kolege plastični hirurzi imaju posla koliko god hoćete. Naravno. Nama to ne treba još uvijek, vjerujemo u nešto drugo. Mladi, tako je. Mladi i fini. Recite mi kako vi gledate sad na estradu. Vi ste napisali, rećemo kasnije, koje hitove sve za mlađu publiku, ali kakav je vaš iskreni pogled na ono što se sad dešava na našem mjestu? Moj iskreni pogled je da u ovom sistemu našem, u stvari da je ovaj sistem sastavljen od potpuno besmislenih stvari. Sve što je crno sad je belo, sve što je belo sad je crno. Ovdje nema nikakvog kriterijuma uopšte. Ovdje se ljudi jednostavno uplovili u neku bujicu koja meni lično ne popila, koja nas je zahvatila pre 2-3 mjeseca. Voda te nosi nekud i onaj ko pliva niz vodu, on se nekako i dokopa. Ali onaj uzvodu... Ali onaj uzvodu smrvljen je i tu u stvari, kaže Boran Čorba, vaš gost, jedan od gostiju, kaže, za ideale ginu budala. Pa da. Danas je ideal biti pošten, danas je ideal biti kvalitetan, danas je ideal biti uman. Ja sam se skoro nasmejao, tamo imali smo neke turbulencije u Sokoju gdje sam ja dobio zadatak da istražim neke honorare, neke košuljice koje su bile ogromne i nameštene. Očigledno, kad smo izvršili zadatak, onda su komisiju koja je dobila taj zadatak da izvrši jednostavno brutalno zamenili i izbacili. I pošto se ja ne dam tako lako izbaciti iz sedla, ja sam onaj kauboj koji jaše do zadnjeg daha, ja sam krenuo u obračun sa tim ljudima koji jednostavno nemaju nikakav adut. I zamislite da oni ispituju moju magistarsku diplomu koju sam ja stekao za vreme maršala Tita kad nije bilo krađa. I onda sam njima rekao, imate pravo, ja zaista nisam magistar. Nego kaže, eto vidiš, pa rekao, samo moment, ja sam doktorant prava, pošto sam ja i doktorat pred sam rat poslao na pravni fakultet i mentor je bio jedan najveći svetskih pravnika Smilja Avramov. Ali za vreme druga Tita, kad već spominjamo druga Tita i svi ga nekako se odričemo, nije mogao na televiziju da izađe bilo ko ili neko ko ne zna da peva ili neko ko... Apsolutno. Jeste slažete sa mnom? Slažem se, jednostavno ovo je neko vreme na estradi koje se od nekih uvezenih melosa pretvorilo jednostavno u
takmičenje koje će od devojaka mladih da bude pevačica, bez obzira da li zna ili ne zna da peva. Ovo je doba starleta, uglavnom. Tako, starletama ne nazivam samo žene nekog lakog morala, ne, naprotiv. Ali žene koje rade posao za koji nisu prirodno predodređene. Žene koje nemaju sluha, one pevaju. One čak imaju određenu publiku. I to postižu time što smatraju da je najveći uspeh ako naprave neki skandal i ko se na osnovu skandala održavaju. Dobro, i novinari to podržavaju. Pa naravno, jer to... Prodaje novine, naravno. Prodaje novine. Evo, recimo u Kini. Kina ima jednog Konfučija, filozofa, koga još danas citira i živi po njegovim pravilima. On kaže, najlakše ćeš stanje moralne svesti i društvene svesti u jednoj zemlji prepoznati po pesmama i po umetnosti. Ako su u pesme bljak, onda ti takav je život. Mislim, ja dugo to nisam shvatio dok nisam shvatio da tu ima neke istine i da su na nas da primeniti također. Boga mi ima. Zato je moja ekipa i moja režija odvojila jednu vašu pesmu koju ćemo sad čuti. Kako se zove? Pa, spot, mislite. Ovo sam snimila u Australiji. Ja prvi put sam pokušao nešto, uvek sam tragao da nekom... Smatrao sam da ako si originalan, onda si kao kod slikara. Onda si in, onda si u trendu. I pokušao sam da sviram ševu u džez aranžmanu sa džez improvizacijom. Ajde da vidimo režija, idemo džingl, pa Milutin Popović Zahar. Odlična pesma. Evo, baš smo je pogledali zajedno. Ovo je kompozicija, u stvari, Žorža Enescu. Oni je zovu ševom i ja ću ispričati ako imam već toliko malo vremena, interesantan podatak. Ma imate vi vremena koliko hoćete. Ja sam kao mladinac bio šef, rukovodioc orkestra Lola Ribara, svetski poznatog i priznatog ansambla i Tito nas je najviše puta zvao na njegove svečanosti. Jeste li upoznali Tito? Moram sad. Kako više puta, ja imam da sam znao Donovih slika puno, a ima ih na internetu koliko hoćete. I onda sam svirao Tito jednom tu ševu za vreme Nove godine i on kaže, sjedi ovdje, pa to je vrabac koga ti sviraš, meni se strašno sviđa, Bože ti majko, pa to je krasno. I drž, ne daj, i počeo je da priča o svemu i svačemu. I ja sam rekao, druže ti to, pa smo čuli da i vi znate svirati. Pa kaže nešto malo, onda je uzeo po klaviru koji je u blizini stajao i desnom rukom, jednostavno jedan fragment iz Chopina odsvirao, bez ikakve greške. S jednom rukom, to je bilo nekoliko takta, ali dovoljno da vidiš da pred sobom... Da čovjek zna. I onda se sećam jednom kad je kraljica Elizaveta na Brionu, impresionirana sa princom, svojim suprugom, bila tamo i kad je rekao, ako je ovaj čovjek bravar, ja nisam engleska kraljica. Znači, toliko je bio talentovan. Evo, bio je izuzetno sposoban genetski, jednostavno nabijen nekom genetikom u koju ja verujem. Ako čovjek ima jak taj libido, taj misaoni, nisam psihijatar, ali znam toliko, onda je on svemu jak. Takvi ljudi su nezadrživi, ali se retko rađaju. Dobro, ali svašta se sad piše, jeste Tito, nije Tito... To će se pisati, slušajte, pa sad se piše... Vi ste ga upoznali i možete iz prve ruke da kažete... Ja samo mogu da kažem da je to bio čovjek, ako je impresionirao nas ljude koji je lako impresionirati u ovoj siromašnoj zemlji i koji nismo do tada mnogo sveta vidjeli. Ali kako je impresionirao Churchilla? Ceo svet je bio na njegove sahrane. To je jedini predsjednik jedne države koji je bio komunista, omražene jedne religije na zapadu, ali niko od najvećih ljudi koji će živjeti stotinama godina u svesti njihovih građana nije propustio da bude na toj sahrani. Da li to priča nešto? Boga mi da. Meni to podsjeća na onaj rezultat. Da se odmah razumemo,